Fudbalski klub Omladinac iz Botoša proslavio 92 godine postojanja kluba i pored nešto slabih rezultata ove sezone, klub se održao i ima veoma svetlu budućnost. Pa utisci su impresivni, videli ste onu decu, 92 godine, 92 dečaka, to je prelepo, evo vidite veterane, naše pobratime. Ujedno povod je i proslava našeg bratskog kluba, OFK Beograd je bratski klub, 20 godina. Oni su ubedljivo osvojili prvo mesto i oni žele ovde da u ovoj maloj sredini obeleže i da proslavimo ulazak u prvu saveznu ligu. Takođe, tu su i naši novi pobratimi iz PKB-a Padinska Skela. I Omladinac je ove godine ispao iz lige. Opstali smo, ali zahvaljujući našim starijim braći, mi ćemo dovesti 15 igrača i na proleće bez preterivanja pobedit ćemo sve. I mi ćemo gledati da se fokusiramo na teren, nećemo van terena. Ne bih želeo da pričamo o nekim zakulisanim radnjama. Danas je svečarski dan, vidite ovde, danas ćemo ugostiti 400 ljudi. Biće u hotelu večera za 200 ljudi, 90-ak mališana iz Lazareva i Botoša, inače Omladinac ima 70 dece iz Botoša, Orlovata, Tomaševca, Baratskog Despotovca. Verujem da nijedno selo po broju stanovnika u Vojvodini to nema. I to je najveće bogatstvo kada ih vidite ovako rumene. Dobili su danas opremu od jednog velikog marketa Familija, koji će biti u buduće sponsor, generalni Omladinca. Mi ulažemo tu decu, negujemo tu decu. Takođe će biti danas jedna humanitarna, da kažem, večer akcija, tri naša mališana koje se prezivaju Fingerfoot. To je jedan čovjek koji ima 9 dece i 26 u ručadi. Troje njih igraju slabog su materijalnog stanja. Majka ih je napustila, žive sami i mi ćemo večeras pokazati pored tog druženja i humanost da toj deci poboljšamo život, da ih na trenutak ustrećemo. Pun sam utisaka, zahvaljujem se gradu Zrenjaninu. Gospodin Santovac je doneo lopte i neke majice. OFK Beograd nam je doneo jednu garnituru i jednu povelju, jednu plaketu, vidjet ćete posle da proslavi. I još doveli su nam par igrača, ne bih sada puno pričao, ali kada krene sezona, Omladinac više neće biti ekipa za punjenje, nego ćemo igrati i vratit ćemo se na mesto gde smo nekad bili. Najprije su odigrane utakmice mališana iz Botoša i prijatelja iz fudbalskog kluba Zadrugar iz Lazareva. A gostujuće mališane predvodio je Vladimir Grbušić, nekada trener upravo u Omladincu. Mogu slobodno da kažem da što se tiče Botoša kao sela i Omladinca kao kluba, da je ovo već praksa godinama unazad, da je Botoš se uvek pokazivao kao dobar domaćin i privlačio određen broj ljudi iz fudbala. Evo ove godine i mi smo pozvani da se odazovemo na ovoj manifestaciji sa našom dečicom iz Lazareva. Bilo nam je zadovoljstvo, igrali smo neku predigru evo sad ovim dalje veteranima. Mislim da je ovo jedna fenomenalna stvar što radi Botoš kao klub. Želimo im naravno da istraju u svemu ovome, da se vrate na put na kom su bili. Između ostalog, eto, ja sam učestvovao u nekom delu na tom putu i tako da u svakom slučaju od srca i mi kao fudbalski klub Zadrugar i ja kao trener želimo svu sreću. Posle mališana odigrane su i dve prijateljske utakmice veterana. U prvoj su se sastali fudbalski klub Proleter i OFK Beograd, a u drugoj su igrali domaći Omladinac i PKB iz Padinske Skele. Kako kažu domaćini, rezultati ovih utakmica su nebitni. Među gostima bio i poznati fudbaler Andrija Kaluđerović. Lepo je ovde, domaćini su stvarno potrudili da nas ugoste lepo. OFK Beograd došla mi, tu mi je, nije mnogo daleko, ja živim u Novom Sadu. Iako još nisam zvanično veteran, ali uskoro ja ću da postanem veteran. Imao si pravo i ovde da igraš. Imao sam pravo, da, preko 35 je veterani imaju pravo. Došla da vidim drugare, stare, došli su tu neki momci iz Kragujevca i iz raznih mesta što su igrali sa nama nekada, što su igrali zajedno u OFK Beogradu. Uvek volim da vidim stare drugare, stare saigrače. Tako je, ovde sam prvi put u ovom mestu u Vojvodini i lepo, lepi osjećaj. Nakon dela na terenu, održana je i svečana večera, gde su podeljene povelje i ikone pojedincima koji već godinama pomažu fudbalski klub Omladinac.
a potom je usledilo i druženje do ranih jutarnjih časova.